Moje ime je Mihajlo Dudaš, ja imam problem, problem moja je slatko. Moj prvi video intervju je bio na rusinskom, pošto je rusinski, ja sam rusin, pa rusinski pričam. Sada kad pogledam te video snimke, nekako mi je simpatično i smešno. Omešas nije nam bud za evropske prvenstvo, u Beogradu, u areni, šitski fos povolujem, da prizveci da nas potrimace i da vijedno na prvi mecovec i bodi. Što bi značilo, dragi gledalci, za mesec dana će biti evropsko prvenstvo u Beogradu. Zovem vas sve, pozivam vas sve da dođete, da nas gledate i da nas podržite, da napravimo što više bodove, osvojimo što više medalje. Mihajl je jedan od naših najuspešnijih atletičara. Drži nacionalni rekord u desetoboju i sedmoboju i vlasnik je više medalja sa evropskih i svetskih takmičenja. Trenutno vredno trenira za predstojeće prvenstvo, ali je našao vremena da sebi postavi nekoliko pitanja. Mihajle, želili bi da znamo koliko si jak, to jest koliko možeš da igneš iz benča, a koliko iz čučnja. Ne bih mogao da se pohvalim sa benčom, benč mi je oko 130 kg najjači, dok je čučen na 180 kg sasvim dovoljan i mislim da nam ni ne treba više od toga. Znamo da desetobojci postižu svoj maksimum u 27. i 8. godini, ti si sad baš tu. Koliko još planiraš da se baviš atletikom, koliko dugo, kad nameravaš da prestaneš? Prvobitni plan jeste da dočekam olimpijske igre u Tokiju, da se za njih spremim što je bolje moguće. To je naredne 4 godine sigurno, nakon toga ću da vidim kako će mi telo reagovati na treninge. Mislim da će još sigurno 4 godine biti u atletici, ako ne više. Glavna tema u sportu je ishrana. Kakva je tvoja ishrana, koje ti je omiljeno jelo i da li jedeš slatkiše? Uff, to pitanje sam sebi nikad ne bi postavio. Pa volim maminu kuhinju, kao što svi mi volimo maminu kuhinju, mislim prosto jednostavno to je tako. Sad sam u Africi jeo jako dobre bifteke, jako lepo meso, tako da mi je to onako ostalo negde u podsvesti u glavi da bi volao to svaki dan da jedem, samo što ne mogu, previše proteina. A što se tiče slatkog, što bi rekli, moje ime je Mihajlo Dudaš, ja imam problem, problem moja je slatko. Kod slatkiša je jedna veoma lepa stvar, to što ima jako puno dobrih slatkiša. Recimo, pre par dana sam sebi dao onako dopuštenje da pojedem one Lindt čokoladice bele, jao, sa kremom nekim unutra. Vidi, ja te apsolutno razumem za slatko, mislim i meni je to isto gušt da pojedem slatko, pogotovo Lindt čokoladice, tako da to samo nemoj nigde na televiziji da govoriš, samo cepaj svoje. Predstojeće evropsko prvenstvo je za mesec dana, koliko si spreman, šta očekuješ i da li će to dobro proći, šta ti misliš? Od sebe očekujem da budem spreman tamo, da jednostavno podignem adrenalin što je više moguće i da očekujem takođe od publike da dođe da me podrži jer znam da će to, da maltene svaki novi gledalac će da mi donese po koji bod. Atletika je sport i posao kojim se baviš, znamo da to voliš i da to radiš iz ljubavi, ali da li postoji nešto van atletike što voliš da radiš, čime se baviš? Hobi van atletike su fotografija, su pecanje, volim da šetam psa, ranije sam imao bigla, voleo sam bigla da šetam jako puno, volim po prirodi da budem. Da li vas je nakon ovog intervjua Miško zaintrigirao dovoljno da ga gledate na predstojećem prvenstvu? Napišite nam u komentarima. Za Mondo TV, Marija Atanasković.